mislim o tebi, puna mi je čaša, dotukla me treznog, tužna priča naša. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Neću da ti priznam, ti mi srce rani, iz bašte me tvoje zovu šadrvani. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al' me biti neće. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al' me biti neće. Da se kaješ, zato Bogu hvala, da bude ko nekad, sve bih sada dala. Kraj kapije čekaš, jer znaš da ću proći, ako te pozove, da li ćeš sa mnom poći? Kraj kapije čekaš, jer znaš da ću proći, ako te pozove, da li ćeš sa mnom poći? Neću da ti priznam, ti mi srce rani, iz bašte me tvoje zovu šadrvani. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al' me biti neće. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al' me biti neće. Ovo veče je posebno i jako zanimljivo i, kao što sam rekla, obogaćeno pesmom. U ovoj emisiji pričat ćemo o tome koji su trenuci obeležili 2022. godinu i ne samo o tome i ne samo to. A naš večerašnji gost je Slavko Stefanović Slavkoni, dovoljno za prepoznavanje. Dobroveče i kako ste? Dobroveče vama i dobroveče svim gledocima Dankos televizije, Dankos Plus televizije. Pa evo, dobro je, uvek raspoloženo i kad god je neki dobar povod. Ja se nadam da će 2023. godina sama po sebi da nam da bolji povod za bolji život. U ovoj godini smo imali dosta nekih loših stvari, pa se nadamo svi da će to biti bolje u 2023. Kada se pomene Nova godina, ne mogu zaista da ne pomenem Duška Radovića, koji je jednom prilikom rekao: Nove godine dolaze nekima, a nekima Nove godine samo prolaze. Da li vama Nove godine dolaze ili prolaze i na šta prvo pomislite kada pomenemo Novu godinu zapravo?
Pa ovako, ja ne bih mogao da kažem da meni prolaze. Mislim da ljudima koji nisu zadovoljni u životu, da njima to tako prolaze dani, onako bez veze, što se kaže. U dosta pesama je to opisano, prolaze dani, prolaze noći, kad su ljudi nesrećni. A ja sam, da kažem, u principu srećan čovjek do sada, barem hvala Bogu i sa zdravljem i sa porodicom i sa svim. Tako da ja Novu godinu uvek očekujem pun entuzijazma u nadi da će ona biti još bolja od prethodne. Tako da meni, ja sam ipak za budućnost i ja sam ono da kažemo da mi godine nove dolaze, a ne prolaze. Jako lepo, inspirativno, a slažete se da je u životu jako važan sam pristup važnim stvarima. I Nova godina je možda samo nov početak za neke stare navike, je li tako? Pa, u principu da. Nova godina svakom čovjeku koji se bavi nekim poslom koji voli, to je samo, eto da kažemo, još jedan početak nekih stvari, kao što ste rekli, starih navika, radnih obaveza, a normalno i samim tim i nekih lepih trenutaka za koje svi živimo i koje se trudimo da sami sebi obezbedimo, jer imam običaj da kažemo da je čovjek sam kovač svoje sreće. Tako da mislim da Nova godina treba da bude svima samo podstrek za neke nova ostvarenja. Slavkoni, da bismo se vratili u prošlost, moramo pre svega da napravimo neki vremeplov. Sigurno znate o čemu ćemo sada govoriti. Ja moram na samom početku da kažem da ste vi rođeni u Prištini, na Kosovu i Metohiji. I kakvo detinjstvo pamtite? Pa, ja sam rođen u Prištini. U ulici gdje sada kad sam bio posle 20 godina, tamo te reke više nema, to je Veluška. A kasnije sam živio tamo blizu Taug Bašta, znači prema Grmi. Šta da kažem, svako vreme, što se kaže, nosi svoje breme svaka mladost, u stvari i detinjstvo, je po sebi lepo. Ma kako bilo, da li je ono bilo, ja ne mogu da se pohvalim ja sam iz neke siromašne porodice, nismo mi ne znam šta imali, pa tako da kažem da po tome, ali i to što smo imali, to je bilo onako s ljubavlju, tako da se to uvek sve se to zaboravi, te neke muke, a ostaju samo lepi trenuci. Dok sam se spremila za ovu emisiju, naišla sam na podatak da ste 2020. godine, ispravite me ukoliko grešim, bili u Prištini. Kako ste se osjećali? Da se sve promenilo, naravno. Ja sam otišao iz Prištine kad su i oni zadnji, da kažem, ljudi sa vojskom smo otišli, 1999. tako mislim. Tako da sam punih, koliko to dođe, 20-ak godina nisam uopšte bio. Nekako mi je bilo, volio sam da pamtim tu Prištinu onako kako sam je ostavio. I sve, nije to bilo ni, da kažem, niti straha ili ono, jer su ljudi odlazili, dolazili, sve to, čak su mi zvali neki prijatelji, ono. Međutim, nikako nije, morao sam da krčim put ovde. I sve danas sutra, tako da 2020 sam stvarno došao i bio sam jako, jako iznenađen što se sve to promenilo. Ljudi su mi pričali, ali ja nisam verovao kad sam došao tamo, to je potpuno neki, kako da kažem, neki drugi, da kažem, grad. Čak, eto, Kosovo polje gdje smo mi uglavnom imali te neke kafane gdje smo svirali, ja nisam mogao da prepoznam uopšte. Znači, to je potpuno drugačije. Po meni to je više izgubilo tu dušu, nekako, da vam kažem pravo, i kad sam došao, kao da to nije više, do duše ekipa iz radio televizije RTK 2, naši ljudi, uradili smo neku emisiju, pa smo bili na sva ta mesta gdje sam ja i rođen, gdje sam išao u školu, gdje sam išao, tako da mi je to stvarno ostalo, bila je i poneka suza. Ja to moram da kažem, to su me baš dirnule neke uspomene, tako da sam baš lepo prošao. U Prištini ste proveli najlepše momačke dane. Vaš otac je voleo harmoniku, isto kao i vi, možda vam je baš usadio ljubav prema tom instrumentu, je li to tačno? Pa, moj otac je meni donao sa jednog puta službenog iz Čehoslovačke
jednu malu harmoniku koja je bila, to se zove muzički dijatonka. Znači kad vučete jedan ton u ovu stranu, ona ima jedan ton, kad vraćate to je drugi. I onda to je bilo vrlo teško da se tu na njoj svira. Međutim, ja sam i tu pokazao neke svoje afinitete prema tome i oni su to prepoznali, i moj otac i moja majka. Tako da su mi od, što se kaže, e, to je jako interesantna priča, moja majka je htjela da kupi neke jambolije, to su bile tad za krevet prekrivači, i onda kad smo otišli u Niš, ja sam stao gore na trećem spratu u robnoj kući i nisam se pomerao od harmonike, i onda je ona mom ocu samo rekla, kaže, ma pusti, kaže, jambolije, daj detetu da kupimo harmoniku. I oni su mi tad kupili jednu malu harmoniku i onda je sve druga istorija, kako kažu. Ma sve do jutra neka se svira vaša me pesma do bola dira. Ja plaćam svima, točite vina, danas je ona dobila sina. Ja plaćam svima, točite vina, danas je ona dobila sina. Ako je tražite, drugovi svirači, dušu mi otvorite, ćete je naći. Ako je tražite, drugovi svirači, dušu mi otvorite, tu ćete je naći. Čašu samo do pola, jer u njoj ima već pola bola. Ja noćas plaćam, neka se toči to crno vino ko njene oči. Ja noćas plaćam, neka se toči to crno vino ko njene oči. Ako je tražite, drugovi svirači, dušu mi otvorite, tu ćete je naći. Ako je tražite, drugovi svirači, dušu mi otvorite, tu ćete je naći. Baš sam čitala o tome da vam je otac govorio koliko sati treba da vežbate u toku dana, a vi ste pohađali i muzičku školu i na kraju, hoću reći, sav trud se isplatio. Jeste, on je bio glavni krivac što ja nisam, pa ne mogu da kažem zastranio, ali tad je bilo, u tom momentu je bilo da li ću igrati košarku kao sva, i kao sva deca, da li ću izlaziti napolje da se igram, da ovo. On je rekao, kaže, dok ne odsviraš 2 sata tu ispred mene,
kaže, nema makac, a posle može. I onda sam ja hteo, ne hteo, mada sam stvarno voleo, ali sam ipak u nekim momentima, znate kako je dete, kad je mlađe, onda svega drugo više možda interesuje nego to, ali eto tu sam imao, da kažem, strogu kontrolu. I kad je već posle, kad sam već ušao u neke tajne muziciranja, onda nije bilo više potrebno da me neko tera, nego sam onda posle ja zapalio. On je znači glavni krivac koji je to kanalisao, da kažem tada. Igrali ste košarku, a rekreativno ste igrali i tenis. I prosto čovek kada upražnjava te dve delatnosti ili aktivnosti, kako god da kažem, on je najsrećniji, odnosno oslobođen stresa, straha i zebnje. Ja mogu da vam kažem posebno ovde, pošto u Prištini smo nekako, to je mirni grad i onda sve nekako mnogo, da kažem, sporije, ali Beograd je ludnica, to svi znaju. I meni da nije tog tenisa koji sam počeo ovde da igram, jer mi tole nismo imali ni terene ni ništa, ali ovde kad sam došao malo po malo i krenuo sam to, tako da meni je to takav ventil da ja maltene posle toga se tako osjećam nekako lako i onda normalno sam spreman za sve druge neke obaveze koje imam, ali generalno to mi je jako veliko pražnjenje, ali u pozitivnom smislu. Drago mi je i zbog toga, a zahvaljujući vašem ocu, ali i vašem upornom trudu i radu, postali ste virtuozna harmonici i tako su vas prepoznavali i širom Prištine, Kosova pa i Jugoslavije. Je li tako? Pa da, to je počelo, kako da kažem, glavna stvar i glavni okidač je bilo to takmičenje u Soko Banji, 87. i 8. Normalno, pre toga sam ja već imao neki svoj, da kažem, bend gde smo svirali po moru, po banjama i tako to. Eto, čak konkretno, tad smo i bili, svirali u Soko Banji i ja sam tada video da se tamo to nešto takmiče, pa sam bukvalno teo iz sebe da testiram da im koliko sam ja tu otprilike, gde sam ja u toj sferi sviranja i muziciranja na harmonici. 87. sam otišao čisto onako, bukvalno iz kafane, što se kaže, nisam bio ni nešto mnogo pripremljen. Otišao sam da vidim dokle ću da doguram i mogu vam reći da sam tad bio treći. E onda kad sam vidio šta meni tu nedostaje i šta, kako trebam ja uopšte da postavim stvari, onda sam te 88. godine, verovali ne, ali to je stvarno istina, vežbao i po 12 sati dnevno, normalno ne u cugu, ali ono sat dva, pa mala pauza, pa sat dva i tako, dok su moji vršnjaci izlazili po što se kaže, jurili devojke, ja sam tu tad vežbao, normalno to se sve isplatilo kasnije. I 88. sam pobedio u toj našoj celoj Jugoslaviji gde su bili ljudi čak i iz dijaspore, iz Austrije, Nemačke i tako dalje. I ja sam bio apsolutni pobednik. Glavnu bitku sam bio sa našim istočuvenim harmonikašem Sinišom Tufeičićem koji je sad ima svoj orkestar i uspešno radi na estradi, normalno. I tako da, eto, to mi je, tu sam pokazao da sam najbolji. E onda, posle kasnije, već pošto je harmonika jenjavala, u principu išli su neki novi trendovi, nova vrsta muzike i tako, onda sam morao da se preorijentišem na komponovanje. Tako da, eto, to je neki novi moj početak. Tačno tako, a hoću reći, ja sam se jako iznenadila da taj međunarodni festival harmonike koji se održava u Soko Banji i dan danas traje i da se dan danas prijavljuju kandidati iz inostranstva. Da, to se sigurno neće ugasiti nikad, jer to je, Soko Banja je po tome i poznata. Jedino što se to sada već dosta rasplinulo, jer ima i na drugim mestima, te prva harmonika Srbije, te prva harmonika ovoga, onoga. Tad je bilo jedinstveno i svi harmonikaši su dolazili tu i bila je ogromna konkurencija. Da ne pričam da na letnjoj pozornici vrelo se tada skupilo po 10-15 hiljada ljudi da isprati taj zadnji, mislim to finale.
a sada je to onako sve, kažem, na mnogo nižem nivou, mada se ljudi trude tamo da to osposobe i dalje, ali kažem, nije to kao tada, jer ipak smo mi bile velika, velika zemlja i tad je bilo to jedino takmičenje. Kompozitor je pre svega jako svestrana ličnost koja ima i elana i za pisanje i za komponovanje. A sada je trenutak da se prisjetimo vašeg prvog studija i studija u radiju Televizija Priština. Da, da, tu, da krem, tu želju mi je, ajde da kažemo, ispunio Zoran Jovanović, Skoja, tako ga ljudi znaju. Tada smo prvi put ušli u studio i snimili smo naše kosovske pesme i ta kaseta je izašla za produkciju Radio Televizije Priština. I kažem, ja sam, moram ovo da kažem, ja sam stvarno od uvek, znači dok nisam imao veze sa studijom, dok sam svirao u kafani i sa orkestrom, uvek sam želeo da ipak postanem taj neki studijski muzičar, da za rad u studiju, i to me uvek privlačilo. O komponovanju tad nisam razmišljao, ali generalno volao sam tu tehniku, volao sam te kompjutere i te stvari. Onda je Milica Milisavljević Dugalić u jednom momentu rekla da ljudi traže iz Radio Televizije Prištine, traže instrumentalistu. Tako da je ona kriva što sam ja upao u orkestar i hvala Bogu, mislim, osnovali smo Srpski narodni orkestar gde sam ja bio šef nekih 15 godina. Dok nismo došli ova. To je bila prva kaseta, to smo uradili i onda normalno tu je, kad sam se zaposlio tu, onda smo radili na tim pesmama starim koje išli smo, recimo Prvi glas Kosova, išli smo po svim selima na Kosovu i bukvalno neke mlade talente pronalazili i normalno stare pesme obrađivali. To je jako lepo, to bi verovatno i dan danas bilo uspešno kad bi se tako, jer mnoge pesme, mi smo jako muzikalna teritorija Kosova i Metohija, zato što se graničimo i sa Makedonijom, Grčka nam je blizu, Bugarska, znači sve to, tako da jako imamo bogat melos i mnogi bi odavde, da kažem, dali da imaju taj neki naš gen sa Kosova, jer smo jako muzikalni, što pokazuju i naši pevači kojih ima dosta koji su uspeli, a sa Kosova su. Eto tako, to je. Jako mi je drago da je najiskrenije pričate o Kosovu i Metohiji i rodnoj Prištini, i to mi je onako zaista na ponos i meni, a i vama sigurno. Pošto ja da vam kažem, to mi dosta pevača kaže, bukvalno kaže, nisi promenio uopšte govor i to. Mislim, zašto bi ja menio nešto? Priština je stvarno ipak jedan centar, treći, četvrti grad tada u Srbiji. I što bi se ja stido kad me za Kosovo i za Prištinu samo najlepše uspomene vežu. Tako da mislim da se stvarno nisam uopšte promenio što se toga tiče, nešto ono da kažem da se sad foliramo i to sve. To se i vidi. Pitanje koje se nameće jeste da je svaki početak u životu i težak, a vi znate često i da kažete da vas je jedino pesma održala. Ide nastavak, njoj zihvala. Baš tako. Pa pesma je stvarno, ja to dosta puta i ovde, kad god negde gostujem u nekoj emisiji, bilo da je to Grand ili RTS ili po Bosni, to ja uvek kažem, pesma je stvarno ta koja budi sve emocije kod nas. Bilo da su, da kažemo, uz pesmu, ali kad kažem pesmu, mislim na stvarno pravu pesmu koja ima vrednost muzičku, tekstualnu, kad je tekst dobar, kad je muzika emotivna i, kako bi rekao, muzika je isto kao i pisanje romana, mora da ima uvod, razradu i zaključak. Tako da ne shvatam, nikada neću shvatiti danas neku muziku danas koja se to, koja bukvalno se ništa osim tog bubnja ne čuje, ali možda ljudi kažu da sam malo ostarao, ali nije bitno. Hoću da kažem da uz pravu pesmu mi možemo i da zaplačemo, može i da nas
podigne, da se popnemo na sto. Znači, ljudi su sekli ruke zbog toga i to najviše oslikava, recimo, film o tome, ovaj Toma. Tu se vidi koja je to emocija. Muzika pobuđuje stvarno one najsitnije emocije u organizmu. Znači, ja znam da je, recimo, pesma dobra, kad nešto čujem i pevam i samo mi odjednom koža ovako se naježi, znači tu nema to što kažu, ako koza laže, rog ne laže. Prema tome, muzika je nešto stvarno uzvišeno, zato verovatno i ne može baš svako da se bavi time. Mnogi bi htjeli da se bave time, ali mislim da onaj gore je to odredio i dao je neki višak. Ti možeš, ti ne možeš, ti, kao što ja ne mogu da slikam, recimo da crtam, jer nisam talentovan, tako, verovatno i neko drugi. Sve mi je tu na ovom tlu, sve moje slabosti, moje kafane, najbolji dani i svi jarani. Sve mi je tu na ovom tlu, sve što sam teško stekao, a svemu bi samo zbog nje, svemu zbogom rekao, svemu zbogom rekao. Jer samo je ona još uvek daleko, zbog koje živim život boema. Samo je ona večiti dokaz, da svako ima onog kog nema. Jer samo je ona još uvek daleko, zbog koje živim život boema. Samo je ona večiti dokaz, da svako ima onog kog nema, onog kog nema. Na svom, na putu mom, kako sam želeo. A šta mi treba da budem srećan, jedini ja to znam. Tu mi je sve, sve osim nje, sve što sam nekad sanjao. Al malo je koliko mi ona nedostaje, ona nedostaje. Jer samo je ona još uvek daleko, zbog koje živim život boema. Samo je ona večiti dokaz, da svako ima onog kog nema. Jer samo je ona još uvek daleko, zbog koje živim život boema. Samo je ona večiti dokaz, da svako ima onog kog nema, onog kog nema. Kompozitor nosi melodiju u sebi i ima dobro uho. Kako znate, kada napravite pesmu, koju pesmu kome uputiti? Pa ovako, da kažem, za početak neki, ne znam sad ni to da li može baš svako da se bavi komponovanjem. Jednostavno imamo dosta, ne bih sada nabrajam, ali imamo dosta vrsnih instrumentalista, ali koji nikad nisu napravili ni jednu pesmu.
Znači, jeste da oni rade aranžmane i sve to, ali nisu ovaj... A recimo imamo, eto mogu da kažem, recimo naziv Gljiva, sad primer. On je recimo pesmu Neću, neću dijamante, on je bukvalno ovako lupo u sto i pevušio i to je napravio je takav hit. Znači, hoću da kažem da komponovanje, to isto mislim da ne može svako da radi, mada normalno da mnogo znači ako taj kompozitor ima, poznaje neki instrument pa svira ili tako peva, onda mu je mnogo lakše da tu pesmu i prezentuje. A inspiracija to opet zavisi do unutrašnje emocije, znači od onoga što imate ovde. I to isto znamo i primjeri nam iz prošlosti navode da svi boemi, uglavnom koji su, da kažemo, imali neki jako buran život, težak život, to neke lomove, da oni, Boga mi, znaju da to lepo opišu, a mnogi ljudi se prepoznaju posle u tim pesmama i tako nastane hit. Što se tiče pesme, kad napravim neku pesmu, u principu, po njenoj toj melodičnosti, pa i po tekstu, možda znam otprilike u nekih 4-5 pevača za koga bi to bilo dobro. E sada, ako se nađemo, što se kaže, u pregovorima i ako smo na istoj talasnoj dužini, što se kaže, ako i on misli da, ako i ta osoba misli da je ta pesma za njega, onda je to super. Ako ne, što se dosta često i desi, onda ta pesma ode možda nekad i u pogrešne ruke. Ali šta ćemo? Tačno tako, ali nekada i u prave. Jednom ste napravili pesmu za Sašu Matića, pa je otišla u ruke Dejanu Matiću i baš ste rekli da je otišla u prave ruke. Pa otišla je u prave ruke, moram da kažem da bi isto i kod Saše to upalilo, samo što, eto, Saša se nije prepoznao tu. To je pesma Niko i neko. Eto, da kažemo gledocima, ima ovaj baš dobar i tekst. Mislim, to možda ljudi ne znaju, ja tu pesmu čak sam prvo napravio za našeg Đanija. Znači, jer je on meni tražio da mu napravim jednu pesmu u čijem tekstu će da bude ono kao nisam, pošto tekst govori što me sada tražiš pored njih toliko, gde si bila kad sam bio niko. A on peva uglavnom i našim fudbalerima i malo žestokim momcima i tako, koji su nekad možda bili niko, a sad su neko. I onda smo mi tu, baš ja i taj tekstopisac Vlada 013 iz Pančeva, koji je moj baš prijatelj i sa njim radim uglavnom sve tekstove. I onda smo napravili baš po meri tu pesmu. Međutim, njemu se to nije melodija svidela, nije prepoznao te neke nove trendove. I onda sam ja Sašu tu prvo njega zvao i on nije. I onda sam ja iz inata, pošto sam onako pobednik, onda sam zvao Dekija i bukvalno smo se kladili. Rekao sam, kažem, ajde da se opkladimo da će ova pesma da bude. Ako ne bude, ništa, nemaš obaveze pre mene. Ako ne, onda ćemo se dogovarati. I on je pristao na tu opkladu. I pesma je stvarno, snimio je tu pesmu, onda sam mu ja predložio da je damo na Grand Festival, kažem, kad smo je već snimili, to nam je najbolja promocija. I onda smo i to uradili, poslušao me i pesma je dobila nagradu od 10.000 eura i kao najslušanija i kao apsolutni hit tog Grandovog festivala. Eto. Tačno tako, da li današnji, pa mogu da kažem i mladi pevači, imaju harizmu? Harizma je jako bitna i u životu. Kažu da onaj koji ima harizmu prosto pleni, prosto zrači i da je harizma jedan od elemenata na putu do uspeha. Jasno, jasno. Imamo i tu dosta primjera gde neko može da peva tako kvalitetno da, što mi muzičari kažemo, otkida. Ali ako je onako... Ako nema to nešto. Ako to nema taj X faktor ili, da kažemo bolje, ako nema to nešto da skrene pažnju, onda to nije kompletan proizvod i uvek će nešto nedostajati. Tako da, a i tu mogu da kažem da Bog često, retko daje baš sve kompletno. Nešto uvek nedostaje. Ili neko ima tu harizmu, pleni, sve to, ali je malo tanja sa glasom ili tanji, ili obrnuto. Tako da, nikad se to ne zna. Ali okej, svi se bore. A da li je put do kompozitora težak i visoko konkurentan i kako ste se vi izborili ne za mesto, nego za svoje mesto u svetu muzike?
Pa ja imam običaj da kažem za Beograd da je to mala bara puna krokodila. Mislim, to je stvarno, ovde je jako teško, ali malo pre smo rekli, pesma nas je održala i ja mogu da kažem baš argumentovano da je meni bi, da nije bilo tako dobre pesme koja je izletela, evo da kažem, moja lična karta, neke ptice nikad ne polete, to je moja lična karta. Recimo, ona je bila jedna jedina na albumu Saše Matića, a sve drugo su radili Futa i pokojna Marina Tucaković. I verovatno bi i tu jednu oni hteli da sklone, ali je bila mnogo jaka. I ona jedna takva je našla, jer što kažemo, pesma je, to je možda Blagoje Košan je rekao, pesma je kao voda, ona nađe put kad je dobra pesma. Tako je i ova. Oni su forsirali, napravili su spotove za druge pesme. Ova je onako u zapečku bila, međutim, možda neko od urednika je čekao da vidimo kakva je ova, pustili su je jednom, dva puta i ona je op i bila je pesma jedina maltene sa tog albuma koja je isplivala. Da kvalitet uvek dođe do izražaja, samo potvrda je tome, a upravo ta pesma Neke ptice nikada ne polete je proglašena pesmom 2004. godine. Da, jesu, to je bila pesma proglašena 2004. godine u takmičenje, mislim, nije to takmičenje, to je anketa velikog lista koji je bio i ovde i u dijaspori Vesti. Frankfurtske vesti i boga mi, sećam se da smo tad Aleksandra Radović i ja, to jest ja sa pesmom Toma, inače Saša Matić, Dragan Brajević Braja, isto imao neku pesmu, tako dve, tri pesme su bile ono, apsolutno, zavisi u kom žanru, ovo je bila kao narodnja. Vi ste osoba koja je iznedrila brojne hitove i upravo vi možete da svedočite o tome šta je hit i kako jedna pesma može u stvari postati hit, ali dobar hit? Pa, ovako, ja i to imam običaj puno puta da kažem, niko ne zna šta je hit. To može da bude, ne znam kakav kompozitor, ovo niko ne zna. Možemo neke naznake da imamo, ali to mora da se sklope te kockice koje su jako bitne, znači i pesma dobra, tekst koji gađa široku populaciju, da kažem, i pevač, i reklama, da li u pravo vreme, znači mnogo, mnogo, mnogo kockica i dovoljno je da se jedna samo karika u tom lancu pokida i od toga neće biti ništa. Ali, kažem, meni je to uspelo, boga mi, dosta puta da bude baš hit, ali kažem, ipak ja stvarno idem uvek srcem, znači pesme pravim, nikad ne razmišljam o hitu, ja je pravim onako da bude što kvalitetnija i dalje se borim za kvalitetnu pesmu i dalje ima ljudi koji pevaju kvalitetnu muziku i mi se borimo, sad da kažem, s ovim drugim trendom, nekim mlađim. Mada i ti mlađi, kad prođe 12, 1, 2 u kafani, svi se vraćaju na ovo. To mi je jako čudno, ali tako je. I tako da, kažem, što se hita tiče, stvarno niko to ne može da kaže. To narod najbolje prepozna i dešavalo mi se dosta puta da sam baš promašio. Mislio sam za neku pesmu da će baš biti top i mogu bi da se kladim da će biti hit. Međutim, pesma nije tako prošla. A i ovo, ako imamo vremena, samo da kažem kratko. Recimo, Dino Merlin je imao jednog, možda to je interesantno, gde je na starom kasetofonu nosio uvek neku kasetu i puštao jednom čuvaru u nekom krugu fabrike. I on mu je nepogrešivo uvek rekao, mnogo puta se pokazalo da neka pesma koja je tamo njemu B6, B7, onaj stari kaže, ova će ti biti Dino, super. To sam čuo i to svi pričaju po Bosni, jer ja imam dosta prijatelja tamo, tako da je uvek pogodio. Hoću da kažem da narod mnogo bolje to osjeća, mi to malo gledamo
sa muzičke strane, te kako je svirao bubanj, te kako je gitara, te ovo, te ono, a narod to ne sluša, narod da to dirne i samo ću još ovo da kažem, konkretno za pesmu Niko i neko, ja sam to testirao, primjer, zvao sam neke moje prijatelje, ajde dođite gore da čujemo neke pesme što sam uradio, pa čisto vi da čujete i dao im po jedno pivce gore, pijemo i oni slušaju redom pesme neke i poslije par dana jedan od njih me sretne i kaže meni, kaže Slavkoni, kaže, znaš šta sam, sve mi u glavi ona pesma, što me sada tražiš? Ja kažem, evo, to je ta. Znači, hoću da kažem da stvarno narod nepogrešivo zna da to izabere, šta se njemu svidi. Tačno tako, a to su bile vaše komšije, je li tako? Jes. Tačno tako. Da. Karijera je nešto što traje, a polet je trenutni zanos. Ali kada neko ima karijeru koja toliko dugo traje, onda je to zaista uspjeh, a vi to imate. Pa ja, eto da kažem, stvarno, eto zato mogu da budem srećan i zato mogu i da dočekam ovu 2023. onako da kažem, u tom nekom lepom raspoloženju, zato što sam periodično, nisam, da kažem, bljesnuo u stvari sa jednom ili dve pesme koje sam radio i da me nema nigde, nego evo, već koliko godina radim i malo pa se desi neka stvarno dobra pesma koja dobro prođe i koja kako da kažem, skrene pažnju ponovo na mene i tako je to. Da, hvala Bogu, to mi i obezbeđuje normalno i posao, jer pevači su takvi da oni prate šta se događa, znači kompozitor koji ima dobre pesme, koji ima hitove, idemo tamo. I tako da je to, tako da, dobro ste rekli, to više bih ja to rekao za ove mlađe pevače, jer, hajde da kažemo, kompozitori nisu toliko interesantni publici, mada bi trebalo da budu više, jer ipak smo mi ti koji mi smo ekipa, aranžeri, tekstopisci, kompozitori koji napravimo tu pesmu, ali to se sve prepisuje pevačima, nažalost. Ali hoću da kažem za ove mlade pevače koji ono, pojave se 2-3 puta na televiziji i misle sad da su baš uspeli, i ono, ali to nije to. Stvarno, karijera je ta koja se polako gradi kao kuća. Znači, idemo korak po korak i svakim danom da budete sve jači i sve bolji i bolji. A ne, sad pojavili ste se na televiziji, otpevali jednu pesmu, malo se zavrtela mjesec dana i to se sve ugasi. Ali to je jedno od mojih pitanja, ali sam to mislila da vas pitam i kasnije, da život jako brzo teče, jako brzo prolazi i upravo kod mladih ljudi, to jest kod auditorijuma, odnosno kod publike, sve prolazi danas. Da. Upravo to što ste rekli i zapravo mladi ljudi, ne kažem, mogu da kažem masa, ne svi, ne pojedinci, da, nemaju taj izraženi osjećaj sofisticiranosti, odnosno osjećaj prema sofisticiranoj muzici, je li tako? Pa zato što je... Ja... I tekstovi kako su napisani, da, zapravo ne treba tako ni da živimo. Ma da, to je, ali to je, kažem, to je dosta, kako da kažem, ima dosta uticaja sa zapada, normalno, gde kao pratimo te neke trendove tamo, a mene jako iritira, kažem, recimo dosta puta vidim da se na reklamama bluruje tipa ako je neki alkohol, a ovamo u tekstovima se sve pominje neko belo, nešto alkohol i to sve, tako da mi te stvari malo i ne idu jedno sa drugim, ali generalno po meni, ja stvarno ne znam, ali ljubav i ljubav je nepresušna tema, mislim da bi o tome trebalo uvek da se piše u tekstovima, jer svako od nas ima neke događaje u životu koji su ga pogodili, a vezani su normalno za voljenu osobu, raskid i tako. I to uglavnom i pogađa, uz takvu pesmu i uz takvu muziku možete da se i rastužite i da se nasmijete i sve to. A ovo sada što kažete, to je agresivna muzika, to uopšte nije... Više retko kad imate neku, da kažemo, baš onako baladu sa ekstra dobrim tekstom, nego sve su to neki sad agresivni zvuci. Tačno tako. A ono što jako cenim kod vas jeste da vi poštujete te tradicionalne vrednosti. Imate divnu suprugu i troje dece. I jedno dete, Jovan ili Jovica, je krenuo vašim muzičkim stopama. Jovica, sad ne bi mu se svidjelo vaše. Ispravit ću. Da, Jovan, Joca ga zove uglavnom.
ali Jovan mu je pravo ime po mom pokojnom ocu. Ovaj, pa ja imam troje dece, svi su stvarno, mogu baš da budem ponosan na njih, svi su jako uspešni u svom, u svojim poslovima, ali eto, Jovan je najstariji, ovaj, najmlađi izgleda, ali je najstariji i on je, eto tako, uz mene, ovaj, sećam se da sam svirao recimo u Igalu, na velikoj, ovaj, velika je bila bašta, to je plaža, i on je tu u kolicima bio i kad, dok muzika trešti, ono, pored zvučnika, on spava lepo. Čim stane muzika, on se probudi i nešto mu hvali, nešto mu nedostaje. Tako da je on krenuo mojim stopama i, kažem, on jako je, on je mnogo dobar, stvarno, mnogo muzikalan. Sve je pokupio, što se kaže, od mene. Radi on sad i za druge pevače, snima je, mislim, snimao je, sad će verovatno ponovo da se malo aktivira, jer malo je ova korona sve nas omela i to, ali on je to krenuo mojim stopama, pa vidjet ćemo. Zna šta je dobra muzika, to mi je najbitnije, znači, a sad za ovo drugo. Napravili ste i hit Imati pa nemati. A koji motivi su utkani u tu pesmu? Pa to je, mogu da vam kažem ovako, kad pravim pesme, stvarno dosta puta pravim pesmu bez teksta, znači jednostavno onako, bukvalno da me neka atmosfera, i to obično pravim to uveč oko 2 sata, znači kasni sati, nikome ne ometa, jer ovako preko dana ovi telefoni stalno nešto zvone i tu ne može čovjek da se opusti, zato mi muzičari radimo noću, kasno. I dosta puta kažem, napravim takvu pesmu, evo, Muštuluk sam recimo napravio bez teksta, a ovu pesmu sam napravio ovaj, na tekst. I to bila je jedna, mislim, deo pesme sam uzeo od Ilonke Tadić, to ona mi je slala brdo tekstova nekih koje nisu bili kako treba, ali u toj masi sam ja negde pročitao "Ne znaš ti kako je imati pa nemati". To je meni bilo dovoljno. Znači, eto, tu bi možda mogao da kažem da je kompozitor treba da ima nos, da osjeti nešto, da osjeti da je to možda prava rečenica za dobru pesmu. I onda smo normalno posle razrađivali Saša Rakić i ja dalje kako bi pesma ovaj išla, a mene je to odmah ovaj asociralo na Džeja. Eto, to je ono pitanje sa početka emisije kad ste rekli kako znate za koga. Kažem, ta emocija i tekstualni deo ako ima, jasno mogu da vam daju neke smernice prema ovaj nekom pevaču, mada sada radim pesme bukvalno i po, što se kaže, dođe čovjek pa mi ispriča, dođe pevač pa mi ispriča neku njegovu priču i onda ja po tome ovaj pravim tako, bukvalno krojimo delo po mušteri. Upravo tako. Ne znaš ti kako je imati pa nemati, ne znaš ti kako je ljubiti pa gubiti, ne znaš ti kako je normalan biti pa poludeti, ne znaš ti i nikad nećeš saznati. Ne znaš ti kako je normalan biti pa poludeti, ne znaš ti i nikad nećeš saznati. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj, a da tako ne misliš. Sad ostani jer trebaš mi, pa makar noć još trajalo, jer to je sve što je od nas ostalo. Thank you.
znaš ti kako je kad te drže navike. Ne znaš ti kad srce broji samo ožiljke. Ne znaš ti kad se ne uzvrati ljubav, kako zaboli. Ne znaš ti, jer malo njih to preboli. Ne znaš ti kad se ne uzvrati ljubav, kako zaboli. Ne znaš ti, jer malo njih to preboli. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ. Kad kažeš kraj, a da tako ne misliš. Sad ostani, jer trebaš mi, pa makar noć još trajalo. Jer to je sve što je od nas ostalo. Kakva bi ovo emisija bila, a da ne pomenemo kafanu? Kafana je zapravo institucija od nacionalnog značaja i recimo nije slučajno da su ih mnogi nazivali univerzitetima života. Znamo na što se to odnosi. A da li u kafani naručujete pesme uz koje se i tuguje i raduje? Pa da vam kažem nešto, kafana je stvarno, to su mnogi pametni ljudi i od mene i od vas apsolvirali. Kafana je stvarno čudo. Ja imam običaj da kažem da čovjek koji nije bio u kafani, koji nije dosta proveo, džabe njemu ne znam koliko fakulteta. Znači, to znam i iz svog nekog iskustva, zato što svi koji smo radili u kafani tu dolaze. I akademici dolaze i oni koji ne znaju ništa, ali od svakog od njih vi možete da uzmete možda nešto. A normalno mi smo, muzika je ta kroz koju se sklapaju i ta poznanstva, prijateljstva i to sve. Tako da mene je kafana stvarno naučila mnogo u životu, upoznao sam jako puno ljudi, i uspešnih i neuspešnih i ovakih i onakih u kafani. A normalno je da naručujem pesmu u kafani i to uvek neku sa mnogo jakim tekstom. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja raja, tu me rakom tugu razbijem. I tamo ne važi odakle si, ko si, šta si, s kim si. Tamo samo važi da li si raja ili nisi. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. Žene i najskuplja vina, ali nigdje nema to što naša kafanica ima. Ko te sa vrata miris dima i gitara pozdravi. Ma uzmi duplo piće da ti duša ozdravi. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. Kafanica, laganica.
slaganica i gitara kojoj fali šica. Svi su ovde stari bili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili, a mi nastavili. A sada da smo u kafani i da vas ponese emocija. Koju pesmu biste naručili? Pa ja i moj brat Deki Aksić bi sigurno poručili pesmu Svako ima ono kog nema. Tu pesmu ja i on kad čujemo, to nema, samo se učutimo i neću dalje da pričam. Popijemo poneko i to je to. A kafana je vama bila sigurna luka uživanja. A kako ste se osjećali upravo u kafani kada čujete pesmu koju ste vi komponovali? Pa mogu tu da imam jednu digresiju za to. Mnogo je lepše kad u areni prepuno je tu kad čujete i kad čujete tu masu. Mislim, svaka čast kafana je, to je u redu, to znam, sve to, ali kad je koncert i kad ja sedim u prvom redu, a Haridžinović najavi muštuluk i peva i posle dođe do mene i to je, evo, sve sam se sad naježio, to je stvarno jedan, kako da kažem, pokazatelj da sam ipak, nisam džabe hodao zemljom. Znači, nešto sam uradio dobro što će trajati i verovatno će ostati posle mene. I ono što je izvesno jeste da ste uvek pobeđivali, niste imali tu karakternu crtu da gubite. E, to isto, to je isto i kod mene jaka osobina, jako sam uporan. Da nisam takav, sigurno ne bi uspao niti da jer za vežbanje harmonike uopšte tu stvarno treba mnogo strpljenja da postignete nešto što zacrtate, recimo gde su pre vas svirali mnogo bolji, recimo Miroljub Aranđelović Kemiš, pa kad svira neku prstolomku i to, i sad ja vežbam, ne mogu da postignem tu brzinu, znači to mora samo vežbom, znači sve je drugo jasno, ali ruka mora tako da se razradi, da tu treba čovjek da bude uporan. I ja verujem da ne samo u muzici, u ovoj našoj grani, u bilo kojoj grani, evo vidite i Novaka Đokovića i ta uopšte, svugde gde čovek je uporan, gde teži ka nekom cilju, on će taj cilj da ostvari, samo je pitanje vremena, kad. Tako da ja sam uporan, što se kaže, pobednik sam onako u duši i dogod budem mogo, ja ću da se trudim da budem među najboljim. A porodični mir je neprikosnoven. Kada je u porodici sve dobro, onda je u poslu sve lako. To da, to je sigurno. Porodica je baza i porodica je neki temelj gde to kad nije dobro, to je onda bukvalno kao da je neki zemljotres i to se ljuljamo. Verujem da tada nikome nije ni do čega kad ima probleme porodične, i tu ne može da se fokusira na posao, a posebno, i to imam običaj da kažem, posebno na umetnost. Jer, da kažem, vi možete da isključite mozak i da sad kopate neki kanal, da uzmete da radite samo mehanički, ali nešto što iziskuje mentalno i emotivno kod vas, to ako nije sve potaman, ne može. I jako lepo teče razgovor i meni prosto uliva i snagu i nadahnuće i za ovo pitanje. Kako su se nekada proslavljale nove godine, a kako se danas proslavljaju? Pa ja nisam možda tu najbolji sagovornik za to kako se sada
proslavljaju, pošto smo, verujem, mnogi nas koji sviramo i koji smo puno sa tom muzikom od malena i to više nam je, što se kaže, muzike preko glave, pa mi jedva čekamo da malo odmorimo tada, ono što se kaže. Mislim, svaka čast ljudima koji to idu da sviraju, tada i tad je najbolja, što se kaže, najbolja situacija da se zaradi, jer je to tada sve onako, što se kaže, veselo, razdragano i to, ali ja te nove godine odavno, sigurno unazad 5-6 godina, uopšte za taj dan ne idem. Neko mi je najlepše da budem kući, prvo doček, i da onako malo gledam tu, popijemo pomalo vina, gledamo malo program i čisto resetujemo se i tako uđemo, što se kaže, u novu godinu. A ranije dok smo svirali, dok to je bilo, mislim da su i tu nove godine bile mnogo veselije, mnogo su bile opuštenije, nekako smo se više radovali. Sad, da li su ti problemi ovde kod nas, mislim ne kod nas uopšte, ljudi dosta brzo žive nekako, ili je to ovde, a ja se sećam iz Prištine, tamo je bilo malo opuštenije, nekako smo, mi smo malo drugačiji ljudi. Ispunjeni ste, to se vidi. Živite u miru i to se vidi. Da li su vam sve želje ostvarene? Na koju želju pomislite u oči ove godine? Pa, da ne bude onako otrcana neka fraza, stvarno, i posebno sad sam u nekim takvim godinama, da prvo što se poželi, to se poželi samo prvenstveno zdravlje, jer nema ništa, da kažu ono, jao, no puno zdravlja, novca vam, ne, ništa, samo zdravlje, jer čovjek kad ima zdravlje, on može sve da postigne, tu nema priče, ono što sam rekao, da kad je uporan čovjek i zdrav i prav, nema posla koji ne može da završi, i ne kažu džabe ljudi da bolestan, zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu. Tako da to je prvo što pomislim, a sve ovo drugo mislim da ide svojim tokom, i stvarno se nadam da će biti stvarno bolja po pitanju svega ovoga i ovog rata u Ukrajini i ovo sve, da se to stabilizuje i ove. Tako da, eto, to se jedino, da najzad, da kažem, da idemo ka tome da bude prava zemlja, demokratska, da kažemo, da svako može da kaže ne sviđa mi se, sviđa mi se, da to, eto, tako jednostavno, mada se mi, opet kažem, mi muzičari se ne petljamo nešto mnogo u tu politiku i to sve, samo tetki donesem lek i... Ono u što želim da verujem jeste da muzika ima mnogo veću snagu od politike i od takozvanog trezora materijalnih dobara, i vi u to verujete. Pa ja verujem. Imam jednu pesmu, imam, to je pokojni Marinko pevao, nije bogat taj što ima sve, već taj kome malo tamanje. Tako da mislim da je to tu rečeno dosta, mislim sve. Čovjeku ne treba mnogo da bude srećan. Znači, čak i to na društvenim mrežama kad vidim tamo, kad kaže, ako ste danas ručali, ako imate gde da spavate, ako imate ovo, vi ste srećan čovjek. Znači, to, a ne ljudi tamo što, ne znam, avioni, kamioni, svi idemo u 2 sa 2, tako da... I Slavkoni, kojom pesmom želite da odjavimo večerašnju emisiju? Pa evo ovako, pošto moram i to da kažem, pošto se nalazim ovde u ovom prelepom ambijentu, znači u ovom studiju gde se ja najlepše osjećam, i studio je mog prijatelja Dekija Aksića, sa kojim ne znam koliko više, od kad se mi znamo i sve to, prošli smo mnogo toga zajedno, eto, i istu pesmu volimo, pa neka bude ta, on koji sam pomenuo da ja i on to najviše volimo, to je pesma Svako ima ono kog nema. I to, eto, recimo, refren bi bio onako a kapela, nema laži, nema prevare. Jer samo je ona još uvek daleko, zbog koje živim život boema. Samo je ona večiti dokaz da svako ima onog kog nema. Onog kog nema. Velika istina, da?
Svaka čast. Hvala. Svaka čast i veliko hvala na večerašnjoj prilici za izuzetan intervju. Hvala vam puno. Hvala i vama, hvala.